Ćao ljudi. Evo danas sam odlučio da pokažem video. Moj prvi put spavanje u kapsulama, u motelu. Pa da vam kažem kako je meni prvi put bilo, meni je bio haos. Prvi put kad sam otvorio vrata i video, on je izgledao kao grobnice. Nije mi bilo svejedno onako. Malo mi je bilo neprijatno, nisam mogao se opustiti. Ali poslije drugi dan ok, navikao sam se, pa rekao ajde da pokažem i vama. Pa pogledajte i vi kako izgledaju moteli sa tim kapsulama. Onaj ko nije bio da zna o čemu pričam. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal. Pa se vidimo u nekom drugom klipu. Ćao ljudi. Ой, tu.